Da li je moguće? Zadrugari su pri kraju sa pripremama za večerašnje veliko finale, a dok su pakovali svoje kofere, Aleksandar Nikolić i Filip Car su uspeli da se posvađaju. Samo lagano, meni dosta tvoje nervoze, to kući možeš, vikao je Car. Jel moguće da se svađaš sa mnom na 5 minuta kad treba da odemo, rekla je Aleks. Najjaću ti se majke, rekao je Car. Divno, kofer mi je pukao sa šminkom, nemoj nogu ni da ga nosim, rekla je Aleks. Ko ćeš da ti ga polomim, vikao je Car. Jel si ti normalan, bacio se šminku koju sam ja kupila, vikale Alex, sve ću pobacati, makni mi se, vikao car i bacio ceo kofer koji se razbio na sitne komade.